Dok traje polemika između ekonomske isplativosti i zaštite životne sredine projekta Jadar, grupa uglednih srpskih ekonomista došla je do zaključka koji bi mogli da promene tok debate. Iako vlasti tvrde da je projekat ekonomski isplativ, ekonomisti Zoran Drakulić, Boško Mijatović, Danica Popović i Dejan Šoškić upozoravaju da je projekat Jadar ne samo neisplativ, već i potencijalno štetan za Srbiju. Prema njihovoj analizi, Srbija bi ostvarila zanemarljive prihode, odnosno svega 17,4 miliona evra godišnje, odnosno 2,6 evra po stanovniku, dok bi pretrpela ogromne troškove za subvencije, za izgradnju infrastrukture i za sanaciju mogućih ekoloških katastrofa bez ikakvog vlasničkog udela u projektu. O ključnim nalazima analize i o svim njenim detaljima pričam sa koautorom Dejanom Šoškićem, ekonomistom i nekadašnjim guvernerom Narodne banke Srbije, koji nam se ovog jutra uključuje uživo u program. Gospodine Šoškiću, dobro jutro. Hvala vam što govorite za našu emisiju. Dobro jutro, hvala na pozivu. Evo, vi kažete u analizi da bi Srbija ostvarila prihod od 17,4 miliona evra godišnje i to u najboljem slučaju. Kako ste došli do tog zaključka, prosto u poređenju sa drugim procenama vlasti i sa procenama Rio Tinta? Pa to su upravo podaci koje smo zapravo preuzeli od same kompanije Rio Tinto. Dakle, oni su dali jedan svoj nalaz o tome šta oni očekuju u finansijskom smislu, dakle njihove projekcije o tome koliko će biti tu ukupnih budžetskih prihoda za Republiku Srbiju. Dakle, mi smo praktično počeli od njihovih podataka koji su javno dostupni, može ih svako pogledati na njihovom web sajtu i naravno poznajući domaći poreski sistem, sve aspekte potencijalnih oslobađanja od poreza, od davanja, nivo rudne rente i sve drugo. Dakle, mi smo prosto počeli od onoga što je sama kompanija u svom tekstu dala. Primenili smo domaće poreske i druge propise i napravili jednu jednostavnu cash flow analizu koja je praktično došla do tih za nas zaista iznenađujućih rezultata, odnosno za neke iznenađujućih rezultata. Ono što bih želeo da podsjetim, to je da sam ja i pre nekoliko nedelje izašao u javnost sa jednim tekstom, s obzirom da su u javnosti bile u cirkulaciji određene cifre o tome koliko će nešto uticati na BDP, koliko će od toga biti velike koristi i tome slično. Mi moramo da budemo svesni toga da nekada cifre umeju da budu zavodljive i da moramo da ih stavimo u jedan realan okvir koliko to zaista znači u smislu nekakve neto korisnosti za našu zemlju i za naše građane, pa i po glavi stanovnika, što smo ovde želeli da dodatno istaknemo, da bismo zaista realno sagledali o čemu mi ovde govorimo. Moram reći da su ove analize koje smo mi dali s izvesne strane zapravo i optimistične. Dakle, optimistično u smislu da je moguće da će prihodi biti i niži, jer mi smo polazili od toga da će Rio Tinto zaista da prijavi sav potencijalni profit u Srbiji, a to ne mora da uradi. Mnoge međunarodne kompanije koje rade prekogranično, imaju svoje ispostave u drugim zemljama i tako dalje, vrlo često zapravo sele dobit u onu jurisdikciju gde je poreska stopa na ostvarenu dobit najniža. Pošli smo od njihovih procena o obimu prometa, dakle o nekakvoj kvalitetnoj situaciji na tržištu litijuma i o nekoj ceni koja bi mogla da bude profitabilna. Hajde onda da krenemo samo redom o svemu što ste pisali. Dakle, kažete da je to u najboljem slučaju Srbija inkasira 696 miliona. Da, 696 miliona evra ukupno, odnosno 17,4 miliona evra godišnje. Ali vlada Republike Srbije planira da potroši najverovatnije oko milijardu evra srpskih poreznih obveznika u sledećih 5 godina zarad, u najboljem slučaju, te nulte neto zarade tokom narednih 35 godina. Dakle, vi to govorite u analizi da bi zarada Srbije bila ravna nuli kada se uzmu u obzir troškovi tih infrastrukturnih investicije i ekološki rizici. Kako ste došli do te računice, do te nule? Ponovo, na osnovu tih javno dostupnih podataka o tome šta je Srbija vrlo verovatno preuzela na sebe. Dakle, po pitanju toga šta će Srbija, šta ćemo svi mi kao poreski obveznici investirati u domenu infrastrukture neophodne da bi se taj projekat realizovao. Šta to spada u infrastrukturu? Koji su sve tu stavke?
Pa vidite, tu se govori i o nekakvim pristupnim saobraćajnicama, tu se govori i o nekakvoj železničkoj pruzi, tu se govori i o nekim, ne znam, vodosnabdevanju i tako dalje. Dakle, ima tu dosta tih stavki koje su navedene i koje zapravo po svoj prilici padaju na teret građana Republike Srbije, odnosno Rio Tinto ih nije naveo kao nešto što će oni da preuzmu na sebe, što su inače navodili u slučaju nekih drugih projekata koje su radili širom sveta. Tako da, ukoliko tu ima nekih dodatnih informacija, s tim bi trebalo da izađu s jedne strane i Rio Tinto, ali s druge strane, naravno, i vlada Republike Srbije da demantuje da će investirati u te elemente infrastrukture koji se danas navode kao zapravo najverovatnija obaveza naše zemlje. Dakle, mi smo se zadržali u ovoj studiji na oceni finansijskih efekata bez tih izdataka koje Srbija potencijalno dodatno treba da učini. I bez tih izdataka ovo je praktično realno finansijski teško isplativ projekat, odnosno mogao bi eventualno da bude uzet u razmatranje. Ako potpuno, da kažem, stavimo po strani ekološke posledice, ovakav projekat bi se ekonomske tačke gledište za našu zemlju mogao samo da se uzme u razmatranje pod pretpostavkom da mi razvijamo naša javna preduzeća koja će biti u stanju da se bave tom eksploatacijom, tako da taj najveći deo vrednosti ostaje zapravo u Republici Srbiji, odnosno poreskim obveznicima. Ovako, kada angažujete stranu kompaniju, najveći deo vrednosti ode tim strancima i postavlja se pitanje zašto bismo mi to radili. Zašto bismo mi pokrenuli eksploataciju nekih naših mineralnih blaga da najveći deo, daleko najveći deo, i to po samoj studiji Rio Tinta, ode upravo strane kompanije, a ne da ostane Srbiji. Pa evo zašto. Zato što predsednik najavljuje da će projekat rudarenja litijuma sam po sebi prosto dovesti do razvoja baterijske i automobilske industrije u našoj zemlji. Pa to su procene ljudi koji očigledno, po mom dubokom uverenju, zaista ne razumeju šta znači funkcionisanje preduzeća, šta znači funkcionisanje multinacionalnih kompanija, kako dolazi do izgradnje projekata, šta znači privredni razvoj. Dakle, to su potpuno neutemeljeni stavovi, očigledno nedovoljno stručnih ljudi, jer ako vam neko kaže da to što imate rudnik, da će onda iz toga da se razvije sve drugo što može da se proizvodi sa nekakvim derivatima iz tog rudnika, pa izvinite, to je potpuno naivno i neinformisano. Vi možete pogledati širom sveta koliko ima rudnika u vrlo nerazvijenim zemljama odakle se samo izvozi ruda. Pa mi smo jedna takva zemlja. Pa pogledajte šta se pravi iz rudnog blaga koje se uzima u Boru i na drugim mestima. Dakle, to su uglavnom izvozi kao sirovina. Nije trebalo, to podvlačim sada i ono što sam rekao u svom javnom tekstu pre nekoliko nedelje, nije trebalo Elonu Musku da u Kaliforniji nađe litijum da bi napravio fabrike baterije i počeo proizvoditi Tesla automobile. Dakle, međunarodno tržište funkcioniše tako da vi možete da nabavite neke stvari na međunarodnom tržištu, da kupite ono što se možda proizvodi uz prljave tehnologije negde drugde, a da kod sebe držite onu proizvodnju koja je relativno čista. Pa mi danas imamo najave da će se u Kragujevcu proizvoditi električni automobil, je li tako? Dakle, mi sami sebe demantujemo. Ako mi smo danas već u stanju da proizvodimo na našoj teritoriji električni automobil, a da nema nikakvog iskopavanja litijuma još uvek, onda je to samim tim dokaz ove teze koju ja zastupam, a to je da jedno s drugim ne mora da bude ni na koji način povezano, odnosno da proizvodnja baterije, električnih automobila i bilo čega što u sebi ima komponente bazirane na litijumu ni na koji način ne zavisi od toga da li vi na toj teritoriji imate proizvodnju litijuma. I da se razumemo, Rio Tinto je rudarska kompanija. Oni nisu kompanija koja proizvodi baterije ili automobile. Možda negde imaju nekakvo vlasničko učešće. Sad se spominje jedna manja kompanija iz Slovačke koja možda među svojim akcionarima ima i Rio Tinto. Ali da biste garantovali da će doći do nekakve druge proizvodnje na teritoriji zemlje, pa to mora biti vertikalno integrisana multinacionalna kompanija koja u svojim postrojenjima, odnosno u svom biznisu, ima i ekstrakciju ruda, i proizvodnju baterija, i proizvodnju automobila i tako dalje, pa kada im eventualno dopustite ekstrakciju ruda, da vam oni ugovorom obećaju da će locirati i svoje fabrike u tom lancu vrednosti na teritoriji te zemlje. To kod nas uopšte ne postoji. U slučaju ovoga što mi dobijamo kao javna informacija vezana za projekat Rio Tinto, toga apsolutno nema. I svakakva obećanja data usmeno, to su stvari koje mogu da se vrlo često samo razumeju kao nekakva politička propaganda, i to ne naročito inventivna. Mi smo slušali priče... Upravo sad kad govorite
govorite o tim obećanjima, najavljuje se da će ovaj projekat dovesti do većeg zapošljavanja ljudi. A vi u analizi kažete da mislite da do toga neće doći. Zbog čega? Je li to zbog primjera iz Bora ili zbog nečeg drugog? Pa, mi smo zemlja koja se nalazi u fazi jednog vrlo ozbiljnog demografskog opadanja. Dakle, kod nas, po zvaničnim podacima Republičkog zavoda za statistiku, je poslednjih 12 godina imamo manje stanovnika za otprilike 700.000 ljudi. Dakle, ako su to naši zvanični podaci, ako znamo da svake godine iz Srbije emigrira jedan značajan broj ljudi koji se meri hiljadama i desetinama hiljada, i to su ljudi koji su radno sposobni, mi zapravo nemamo nikakve viškove radne snage, mi imamo manjkove radne snage. I potvrda za tu tezu je upravo i činjenica da vi vidite kod nas i na građevinskim objektima da rade nekakvi stranci, ljudi koji dolaze iz drugih zemalja, kojima su te plate koje mogu da dobiju ovde na neki način interesantne. I videli smo ko je radio na izgradnji nekih postrojenja ovde u Zrenjaninu i tako dalje, radnici iz Vijetnama. Gledamo ko radi u Boru, koliko ima radnika koji dolaze iz Kine. Prema tome, te plate koje će biti isplaćene, moguće da će biti isplaćene stranim radnicima, barem jednim delom, vidjet ćemo koliko mi imamo zaista raspoložive radne snage da se to uključi. Ako se isplaćuju strancima, ne budite uopšte pod iluzijom da će oni trošiti taj novac na domaće proizvode ovde u Srbiji i tome slično. Oni će ljudi, kao i svaki ljudi u pečalbi, čuvati svaki zarađeni dinar da pošalju kući. Prema tome, ekonomski efekti toga su mnogo manji nego da imamo garanciju da će se zaista zaposliti samo naši ljudi. Tu je problem i naš, demografski. Problem je i to što mi jednostavno imamo i odsustvo sposobnosti generisanja dovoljno kompetentnih znanja. Znači, erozija obrazovnog sistema, narušavanje tog sistema sistematski poslednjih decenija dovela do toga da mi danas suštinski nemamo puno šta da ponudimo stranim investitorima u smislu poslova koji se visoko plaćaju. A to je trebalo da bude ključna naša strateška smernica za razvoj i ključno naše opredeljenje. Da kreiramo ono što možda može da se ponudi jeste mogućnost smanjenja stope rudne rente, kao što je upravo bio sa tim slučajem u Boru sa Zijinom, gde rade građani Narodne Republike Kine. Dakle, koliki je rizik da se takvi scenariji ponove, da se smanji stopa rudne rente i onda kako bi to i dodatno uticalo na prihode Srbije od projekta? Pa sigurno bi te prihode dodatno smanjilo. Mi vidimo da taj rizik ne možemo uopšte otkloniti. Mi vidimo da su potezi naše strane, u kontekstu pregovora sa stranim investitorima vrlo često takvi da mi na svoj teret prihvatamo čitav niz obaveza, čitav niz troškova, da dajemo velike privilegije stranim ulagačima. Evo, ovde smo naveli i stvar da vlada planira da dodeli 419 miliona subvencija našeg novca iz budžeta, subvencija jednoj start-up kompaniji koja dolazi iz Slovačke, koja ranije nije proizvodila uopšte baterije, sada treba da se na nama trenira kako se to radi. Pa izvinite, to su potpune besmislice. Subvencije generalno za privlačenje stranih investitora su pogrešna strategija. Mi moramo da privučemo strane investitore uređenim sistemom, da nema korupcije, da se efikasno odlučuje, da primenjujemo ni po babu ni po stričevima, što su naši preci znali da shvate koliko je važno. Da imamo obrazovanu radnu snagu, da kada dođu strane investicije, dođu one koje će zahtevati naše kvalifikovane inženjere, dizajnere, programere i koji će dobijati visoke plate i na taj način da zauzmemo jedno dostojanstveno mesto u podeli rada na globalnom nivou, a ne da dolaze investicije koje su prljave, koje imaju zadatak da izbegnu nekakve ekološke standarde u svojim zemljama, a koje dolaze ovde da uzmu jeftinu radnu snagu naše zemlje i da zapošljavaju naše ljude za mizerno male plate. Dakle, mi imamo potpuno promašenu strategiju i nerazumevanje. Da nije svaka strana investicija nekakva blagodet i dobrobit za zemlju. Izvinite, pametne zemlje veoma mnogo rade na tome da privlače samo najkvalitetnije investicije koje će angažovati domaću kvalifikovanu radnu snagu, uključiti zemlju u međunarodne tokove na jednom višem nivou lanca stvaranja vrednosti, dati praktično dostojanstvenu poziciju nacionalnoj ekonomiji i građanima te zemlje. Pa, pošto je to situacija... nije moguće sa ovakvim sistemom u kojem mi živimo. Pošto je situacija onda takva kakva je, zašto onda vlast insistira na ovom projektu i predstavlja ga kao ključan u finansijskom razvoju zemlje?
Vidite, to je sad teško meni da odgovorim zašto to pitate njih. Ja samo mogu da pretpostavim da je ili u pitanju totalno neznanje ili zla namera. Dakle, neka svako zaključi zbog čega je to tako. Mi smo želeli da ovim skromnim doprinosom, dakle, analizirajući praktično javno dostupne podatke koje svako može da vidi, da primenimo jednostavnu finansijsku analizu i da dođemo do ovih zaključaka koji su dati u ovom kratkom papiru. Stavili smo ih na uvid javnosti i spremni smo da debatujemo o tim stavovima. Mislimo da je javna debata po ovom pitanju izuzetno korisna i mislimo da je potrebno pre donošenja ovakvih odluka, kakve mogu da se donesu u nekom narednom periodu, da bitno utiču na ukupnu situaciju i kvalitet života u našoj zemlji, da je potrebno zaista što više informacija, što više slobodne diskusije, što više stručnog mišljenja, uvažavanja pre svega onoga što naši najkvalitetniji stručnjaci mogu da ponude po pitanju svojih mišljenja o ovoj vrsti projekta, uključujući naravno i pre svega i onaj zbornik koji je izašao od strane Srpske akademije nauke i umetnosti, koji se bavi jednim drugim delom aspekta ove investicije. Evo sad kada ste spomenuli da su to sve javno dostupne informacije, da ste vi pošli od brojki koje stoje u studiji Rio Tinta, vi u analizi navodite da će subvencije i troškovi infrastrukture višestruko premašiti tih 696 miliona prihoda. Koje su onda vaše procene o tom stvarnom opsegu subvencija? Pa to je sad zavisno, mislim, mi vidimo kako se kod nas troši javni novac. Dakle, godinama unazad imamo kontinuirane opravdane ocene Fiskalnog saveta da mi svake godine imamo sve manje transparentan budžet. I umesto da imamo sve transparentniji budžet, što bi bilo prirodno ako smo zemlja koja teži navodno da se učlani u Evropsku uniju, mi imamo sve manje transparentan budžet. Prema tome, u takvim okolnostima nemoguće je danas proceniti šta će se zaista tu trošiti u budućnosti. Mi ad hoc unosimo nekakve velike stavke, jel tako, čas idemo neke stadione, čas neke velike izložbe, čas kupujemo neke zapadne avione koje nikad nismo kupovali po nekim cenama koje niko ne zna da li su realne itd. Dakle, šta će u kom trenutku u narednom periodu, ako mi nastavimo ovako da upravljamo našom državom, da se iz budžeta ponovo ispostavi kao trošak vezan za ovaj projekat, to samo ljudi mogu da nagađaju. Dakle, u tu vrstu spekulacije ja ne mogu da ulazim, ali su rizici očigledno prisutni, imajući u vidu ponašanje po pitanju trošenja javnog novca u prethodnom periodu. Ali postoji neka mogućnost da se deo tih rizika prenese na investitora? Znate kako, ja generalno ponavljam svoj stav da mislim da apsolutno za ovakav projekat ne treba angažovati bilo kog stranog investitora. Ako mi trebamo da zovnemo strance, da nam oni objasne kako se kopa ruda, ja bih hteo da podsetim jednu stvar. Na našoj teritoriji se ruda kopa najduže u Evropi. Dakle, ako bi neko trebalo da zna kako se kopa ruda, to bi trebalo da budemo mi. Ako smo u međuvremenu zaboravili ili ne umemo da napravimo javno preduzeće bez prisutne korupcije, onda to treba da potpuno zaboravimo kao ideju. Dakle, ovde nema nikakvog realnog finansijskog efekta za bilo koga od nas, a kreira se i fama o tome kako je to prelomni neki trenutak u privrednom razvoju naše zemlje. Dakle, o tome nema ni govora. Oni koji govore da eto tako na rudarstvu se bazira privreda nekih zemalja i tome slično, ne znam, Australija, Čili i tako dalje. Pogledajte vi koliko oni prostranstva imaju koje su u formi nekakvih pustinja, pa tamo se bave tim nekim rudarstvom i tako dalje. To jeste neki prihod i neki prinos, nije to sporno. Međutim, mi ovde govorimo o takvim iznosima koji su predviđeni samom studijom potencijalnog investitora, da to zaista, mislim, ne zavređuje pažnju. I evo, dakle, samo za kraj moram da vas pitam, dakle, da li onda u tom slučaju postoje neke alternative koje bi mogle da obezbede prosto dugoročno veće ekonomske koristi? Ne znam tačno na što mislite, dakle, na kakve alternative. Po mom mišljenju je vrlo važna stvar ne biti prvi i ne biti onaj nad kim se nešto eksperimentiše. Dakle, koliko sam ja uspeo da shvatim stručne ljude u ovoj oblasti, nigde se drugde nije vršila ekstrakcija litijuma iz takve kompozicije rude koje mi imamo.
ti ekološki standardi kojima se govori, mislim da treba da se pusti da se vidi kako drugde funkcionišu. Dakle, ako se negde drugde otvori rudnik sa sličnom kompozicijom ruda i vidi se da to može da funkcioniše, da ne narušava životnu sredinu, mi bi trebalo možda tada ponovno da pričamo na tu temu. Do tada, mislim da na bazi postojećeg seta informacija koje imamo, ja mislim da je ta priča potpuno zatvorena, posebno imajući u vidu ako pročitamo šta su rekli naši stručnjaci u onom zborniku radova Srpske akademije nauka. Dakle, tamo je jedan tehnički aspekt, jel tako, u ovom finansijskom aspektu nema nikakvog opravdanja da se ulazi u takav projekat, eventualno u nekom narednom periodu ako se dođe do nekih povoljnijih informacija, ali i tada mislim da trebamo da pratimo primer dobro uređenih zemalja koje teže da, posebno manjih, koje teže da daju šansu u javnom sektoru i da dobrobiti od takvih stvari kao što je eksploatacija mineralnog blaga neke zemlje, ostanu pre svega i dominantno poreskim obveznicima, odnosno građanima te zemlje. Ne da ih iznese neka strana kompanija. Pa zašto bismo mi to radili? Pa koja je razlika između kolonijalizma i tog prisustva? Molim vas, tog pristupa. Dakle, mi ne treba sebe da spuštamo na taj nivo ni podaštavanja u međunarodnim odnosima, jer to jedno kad dozvolite, svi će shvatiti da ste vi sada eto tako potpuno na raspolaganju za bilo kakvo uzimanje vrednosti iz vaše zemlje. Gospodine Šoškiću, mnogo vam hvala na ovom uključenju, na pojašnjenjima i na svim ovim informacijama. Bio je to Dejan Šoškić, ekonomista i nekadašnji guverner Narodne banke Srbije.